Dobro večer, drage komšije, dragi prijatelji, a i moji rođaka. Hvala vam što ste odvojili vreme, što ste došli da se vidimo večeras, da popričamo i razmenimo sa vama neke naše ideje i programe koje smo mi kao tako jednostavno zamislili kako bi trebalo da u buduće funkcioniše lokalna samouprava Ivanjci za ove izbore od 2. juna. Ovde su sa nama nosioci lice, dr. Damićanin i ostale kolege. Zorica, ja se osjećam ovde kao domaćini ovog skupa. Još jednom hvala vam, a ova prezentacija neće biti preopširna da vas ne bi mnogo zamarali. Imate naše programe, to ćete pogledati i videti. Nešto što je važno i ključno, o tome ćemo pričati. Naravno da očekujemo od vas određene komentare, određena pitanja i sve ono što jedan razgovor prijateljski i drugarski može da bude. Hvala još jednom i dajem reč doktoru. Pa, dragi prijatelji, ja kažem da sam se ja jedno 7-8 godina bio otkačio politike i bio rešio da definitivno više u tome ne učestvujem. Međutim, situacija u Ivanjici nije ni malo dobra, to čujem od mnogih građana, a vidim i sam. I onda je ova grupa ljudi, Branko, Raško i neka grupa mladih profesora su me zamolili, mislili su da ja nešto mogu da pomognem i ja sam pristao da se ponovo angažujem. Naša ideja je bila da sva opozicija bude na jednoj listi, međutim nismo uspeli da se tu nešto dogovorimo i nema veze, imaju te opozicijne liste, možda i to nije loše. Mi se nadamo da će neko da glasa nas, neko neke druge, ali u svakom slučaju ako dođe, pređemo taj cenzus i uđemo u skupštinu, mi ćemo se udružiti i bit ćemo ili vlast ili jako opozicija. Mi smo, ono što sam ja zahtevao od ljudi koji su tražili da ja stanem na ovu listu je da ova lista ne bude nešto stranačka, obojena mnogo, da nas mnogo lideri beogradski ne interesuju, da mi uopšte nije važno ko, da li neko u nekoj stranici i mogu da kažem da najveći broj ljudi na ovoj listi nisu članovi stranaka, nego su ugledni ljudi. Onda sam ja zamolio Nikolu, zamolio Zoricu, zamolio Ružicu i još ljudi koji, Zorica jeste član demokratske stranke, ostali uglavnom i nisu. Znači, meni je bilo bitno da budu ljudi koji su časni, koji su domaćini, koji su pošteni, koji mogu nešto da urade. I onda smo sastavili ovu listu, mislim da je ponajbolja od svih ponuđenih na ovoj sceni sad u Ivanjici i nadamo se dobro rezultate. Mi smo napravili neki program, program smo pravili na osnovu problema koje ljudi imaju. Ono što smo prvo primetili da su mesne zajednice potpuno zamrle, da ne postoje, da su one u jednom vd stanju i da bukvalno ljudi tamo ništa ne mogu da odlučuju o svojim problema. I sigurno, kad uđemo u skupštinu, prvo ono što ćemo raditi da se mesne zajednice aktiviraju, da se raspišu pošteni izbori, da vi izaberete sebi predstavnik u mesnoj zajednici i da preko mesne zajednice ostvarite sve ono što vas muči. Druga stvar koju smo rekli u programu, da naš budžet, kad budemo pravili u opštini, neće biti ono što ja, kao Milorad Ramićan ili ovi odbori, misle da treba da ubacimo na tržište pare, nego ćemo pitati građane, to čak i po zakonu tako mora da bude. Znači, mora da se vodi jedna javna rasprava, recimo ovakvog tipa, ali ne samo da mi sednemo u opštinu pa da zovnemo naše stranačke aktiviste, oni dođu pa nam kažu ono stvari što mi hoćemo i onda pravimo budžet. Ne, doći ćemo ovde kod vas u mesnu zajednicu i pitati vas šta je to što možemo da uradimo za tu godinu, za recimo određenu mesnu. Ja bih voleo večeras da više vi pričate o problema i šta vi mislite šta treba da se uradi, nego da mi sad, jer ti programi koje smo mi stavili su vrlo slični. Mislim, većina tih stranaka zna da je problem u saobraćaju, u Ivanjici,
da nema ovde neka regularna linija koja bi išla od Klisure, recimo, gore do Rimskog mosta, ljudi imaju problem sa prevozom, imaju problem sa parkiranjem u gradu, Ivanjica nema gradski bazen, što je sramota za ovaj grad, nego naša deca mora da odu u jednu guč koja je malo veća, da li je veća prilika, kao mesto, a ima bazena, mi nemamo i tako dalje. O problemima poljoprivreda ne govori, to dobro znate, šta je bilo sa malinom i tako dalje, i tako dalje. Ja vas molim da vi nama kažete večeras šta je to što vas tišti i zašto bismo vi trebali gore da se borimo. I da nas pitate, evo ja sam spreman, i ovi ljudi koji su sa nama, da odgovaramo na sva pitanja koja vas muče. I da vidite da li mi možda imamo rešenja za te probleme. Eto ja, za početak toliko, pa možemo o svakom problemu da pričam. Možda evo ja bih, možda ne bi bilo loše i da, ja prosto, eto, da vas upoznam, mislim, ja verujem da imate ove naše flajere i to, ali mislim da nije, doktor je lepo rekao, mi smo birali ljude za koje mislimo da mogu da reše probleme. Znači, ljudi koji imaju sposobnost, koji su već dokazali negde u nekom svom poslu i životu i sad je došlo prosto da mogu da pomognu zajednici, odnosno opštini, da reše te probleme koje muče građani Ivanjice. Zato smo ovu listu i pravili sa ljudima, kažem, za koje smo mislili da su sposobni da to sprovedu i evo, mislim, vidjet ćete, evo, kad počnete redom iz tu listu, znači doktora Milorada, koga svi znaju i koliko je on učinio za Ivanjicu i za godinu i po dana njegove vlasti, ovi nisu uspeli da učine za 12 godina. Evo, verujte mi, doktor sad nabroji šta je vodovoda urađeno i puteva, telefonizacije i tako dalje u Ivanjici, ako su ovi to uspeli za 12 godina, to može vrlo lako da se izberi ko je šta uradio. Raška Milutinovića znate, dečko je menadžer u Dubravi tu, dečko je odavno u politici, Marinko Luković, diplomiran inženjer mašinstva, profesor u tehničkoj školi, pretpostavljam da ga puno ljudi poznaje, Ivana Ivanović, diplomirani hemičar, profesorka takođe, žena visokog obrazovanja, Milunku Đokić, svi znate, doktorku, prosto da znate ko su ti ljudi, Milan Zlatić, diplomirani inženjer šumarstva, takođe profesor u srednjoj školi, Svećko Nenadić, master ekonomije, takođe profesor u srednjoj školi, ja kao diplomirani pravnik, Dara Milikić, trgovac, Zoricu Josipović, svi poznajete, Nikolu poznajete, Miladin Milutinović, šumarski tehničar, čovek radi u Srbija šumama, Dragana Maričića, tako je, Jasminu Vratonjić, žena koja radi u Domu zdravlja, inače je diplomirani inženjer tehnike i informatike, Ružicu Radošević, žena, mi smo ovde kao elektrotehničar, možda je bilo bolje da kažemo, Ružica je sa Katića, iz Brezove, živi na selu, vratila se iz Čačka, gore već nekoliko godina gore živi, i žena koja je toliko angažovana na rešavanju tih nekih životnih problema, ljudi koji žive na Katićima i u tom kraju gore, i zato smo je, evo, izabrali za našu listu. Željko Petrović, inženjer mašinstva, Mladen Vratonjić, inženjer geodezije, Dragan Milićević, mašinski tehničar, Sofija Milutinović, student prava, Dragana Bogdanović, penzioner. Ja vam prosto čitam te ljude koji su da prosto steknete utisak o kakvim se to ljudima radi. Bojan Adžić, inženjer informatike, Nenad Stamatović, dečko sa Katića, advokat u Beogradu, mlad, 25-6 godina, ne znam koliko Nenad ima, Aleksandar Vučićević, također strukovni menadžer ugostiteljstva, Đurđina Veličković, apsolvent filozofije, devojka iz Ivanjice, Vesna Vramović, Jovan Rakonjac, Milorad Zečević, Milorada Zeca, verovatno znate svi sa Kušićana, Miodrag Ivanović, Bugarin, čuveni iz Brusnika, Katarina Munjić, devojka ovde iz Ivanjice, Gordana Dramićanin, gocu, znate svi medicinsku sestru, Predrag Mačinović, master inženjer poljoprivrede tu sa Bukovice, Mihajlo Rakonjac, jedan mlad naš Ivanjičan koji živi u Beogradu, iz Ivanjice, menadžer u kulturi i umetnosti, izuzetno uspešan dečko, Milan Glavinić, apsolvent građevine, to je dečko iz Gliječe, Mirjana Bešević, ona je ovde iz Radaljeva, tekstilni tehničar, Biljana Nešković, ovde vaša priličanka, Snežana Milutinović i Vladimir Jekić. Eto, prosto, da znate ko je tih 37 ljudi koje smo mi izabrali, to što kažu ljudi pošteni i bez neke mrlje u karijeri, ljudi koji su se dokazali u svom poslu i računamo, eto, da čujemo od vas te neke probleme i da pokušamo da to sutra sve rešimo, ako možemo i da vam pomognemo da to sve... Evo, Blago je imao odmah.
da pita. Izborni završaj, ispred izbornog mesta svojih plakata. Kaže stranka, ova ima voliko, ova imala voliko, ove godine nije bilo. Ja sam poranio naravno da pročitam, nisam pročitao. E, prvo te manipulacije da se iskontroliše, razumijete. A posle ostalo, tako bi mi kažem. Važno, ti si potpuno pravo. Ovi decembarski izbori koji su bili u Ivanjici, gdje smo mi kao opozicija, gdje stvarno niko nije se angažovao ni prstom vrtao na lokalu, dobili negdje oko 20, skoro blizu 3000 glasova, to je bio za mene znak da u Ivanjici postoji dosta ljudi koji su za promjenu. Znači, bez ikakve kampanje i bez ičega. I vidio sam da je dosta, to su naprednjaci krali izbore. Ja sam vidio ovim posebno, evo to u prilikama znam i zato, a znam posebno za ova udaljena mjesta, gdje mi nismo imali kontrolu. To je ubacilo, čak su oni priznali ljudi, neki su meni rekli ja sam ubacio 30 listića, to rade tako prosto kad krenu po kućama da glasaju kao stari i nepokretni, onda oni ponesu još po 20-30 listića koji nisu za te stare, nego onako pa ih zaokruže i onda ih stavljaju koverat i ubacuju. Ovog puta smo mi kontrolorima pokrali, pokrili sva mjesta i u dogovoru smo sa drugim strankama iz opozicije. Mi svi, znači, imamo na svakom mjestu po dva. Znači, ja imam pet, znači imat ćemo po 10 kontrolora i neće se desiti da niko ostaje sam na biračkom mjestu ili da sam čovjek ide po kućama. Mislim da je sramota, vidjeli smo mi u Erčegama, u Bučaku, u Kovilju, u Maskovi, gdje god je izlaznost bila veća od 50%, tu je bila krađa. Ja znam da u tim sedmima nikad ne izađe više od 40% godina. I u pravu, i mislim, znate šta, ne glasaju ljudi, ja apelujem na ovoj konferenciji, na štampu i medija, molim da se to ne radi, to je krivično delo. Možemo lako da dokažu. Naši kontrolori, gdje bude sumnjiva krađa, neće potpisati te izbore i onda ćemo gledati koje glasa. Onda imaš pravo da gledaš potpisak i vidiš da su glasali mrtvi, da su glasali oni koji su u bolnici. Sve oni to znaju. Mislim, te sve. To je ružno. Dakle, ljudi, ko voli prosto, ko voli ove ljude na vlasti, tipa, evo, imate vi prilika Milija Vulovića, imate Milinkovića, nemoj da se smiješ, to su kandidati, ja poštujem sve te ljude. Imate tamo, neka i glasaju, brat. Njihovog prvog čovjeka, Mitrovića, koji je sve bio nosilac, oni su nekim čudom smenili i složili se liste, što je za mene dokaz da ljudi sami nisu zadovoljni kako su radili. Jer ako ti prvog čovjeka koji ti je sve radio, koji je bio u krajem slučaju dečko bio vredan i radio nešto, nije baš da nije. Ali nije na listi, znači, pošto njima vrh stranke određuje i kandidate i predsjedničke kandidate, znači sami nisu zadovoljni kako su oni radili. Ali kažem, ako nije zadovoljan, evo ima ove opcije, mi smo podnijeli korektnu listu. A drugo, mislim, kad Branko govorio o ovim, pošto su lokalni izbori odavno bez veze, znači nisu, bilo bi pošteno da ljudi se biraju većinski, da ovo prilike izabere sebi 3-4 odbornika jedan na jedan, a i poslanike bi tako trebalo, međutim nije. I onda stranke koncentrišu sve kandidate iz, kako bi to kao, kruga dvojke, iz Ivanjice. Mi smo se trudili stvarno da pokrijemo gotovo sva mjesta koliko smo mogli. Znači imate iz prilika, vidjeli ste, na našoj listi poprično kandidata, a uglavnom gotovo da sva mjesta su na neki način pokrivena. Kažem, šta se desi? Sve stranke dobiju 2, 3, 5, 10 odbornika, to su ti prvi sa liste i to ti je skupština i ti imaš odbornike tamo gde 90% odbornika iz izbornice 1, 2 do 5, sva sela nemaju ništa, mislim, i to stvarno nije pošteno. Mi ćemo probati, znači oni naši koji prođu da oni koji imaju bolji rezultat i uđu u skupštinu. Oni koji imaju slabih davaće ostavke, recimo ja sam prvi na listi pa tamo u izbornoj jedinici jedinicu ili gore Vučaja koji pokrije, pa sam loši od drugih, ja lepo se povučem i ide sljedeći za odbor. To je dogovor kod nas. Ali to slabo će kod da ispošta. Eto, pravo si, slažem se, čuvat ćemo izbor. Grade neka pobedni často i molim lepo, šta ima tu? Da se sada u kući gdje imamo dva glasača,
koji su na svim izborima do sada glasali, poziv dobija jedan, a drugi ne dobije poziv. Naši ljudi to ne znaju, ako nema poziv da može glasati. To moramo pojasniti i da i vi znate. Ako vam ukućanin, supruga ili bilo ko nije dobio poziv za glasanje, on nije izgubio pravo da glasa. On sa ličnom kartom odlazi na mesto glasačko gde je glasao, prijavljuje se i on mora da bude prihvaćen kao glasač. Ne mora donesete poziv. To je jedan perfidan način da oni kažu onaj ko ne dobije glas ne mora da glasa, nije naš, ali vidio sam da su počeli tačno da biraju po kućama koje znaju da su opozicije. To su te sitne stvari kakve su, treba se sa njima boriti i nadamo se i izboriti. Ali prave krupne stvari. Da, naravno. Svaku nepravilnost treba evidentirati, svaku nepravilnost treba sankcionisati kroz određene žalbe, kroz određene tužbe i ostalo, prosto da bi za neke sledeće izbore koji ćemo sigurno budite imati uskoro raščistili situaciju koliko toliko i izborili se za pravo da pobeđuju na izborima oni koji stvarno to zaslužuju i koji dobiju najviše glasova. Ja još samo da, pa neću mnogo ja više da pričam, ono što je opasna prevara, to je sa Vučićem i sa liderima. Oni stave, prvo, Aleksandar Vučić je predsednik svih nas, ne samo SNS-a. I on ne bi smeo, to mu je zamerka od onih posmatrača, da bude nosilac. Može da bude nosilac, ali ne može da bude predsednik. Znači, mora se odrediti šta će. I šta se dešava? Onda ljudi ovde misle da se i dalje sad glasa za Vučića. I oni se kriju. Oni se kriju iza njega. Čak, ja gledam na promociju Srpske napredne stranke ili svih tih, te crveno-crne koalicije, svi su oni sad na jednoj listi. Radikali i i ona zavetnica i ona i tako dalje. I oni ne pokazuju mnogo liste. Oni svoje kriju, nego kao glasa se za Vučića. Ne, ne glasa se Vučić. Vučić neće da... Čak! Oni sve što rade, ovde kažu, uradio nam Vučić. A nije, ljudi. Pa mislim, nešto valjda i vi radite. Mislim, kao dao Vučić. Opasno je oko budžeta, recimo, Ivanjici pripadaju velike pare na osnovu povraćaja, odnosno tih transfernih sredstava. Od 2011. rekao mi ovaj dečko što vodi budžet, nijedan jedini dinar nije povećan za 13 godina što tiče tih povratnih sredstava Ivanjicu. I onda oni izvlade te naše pare, uzmu pa kaže idem pravim put za Deviće, ja sam pravi, a u stvari pravi našim para. To je manipulacija. Znači, objasnite ljudima, ljudi, glasa se Milinković, a kom je dobar, glasaj ga, nije nikakav problem, ali ne Vučić, ne Đilas, ne Lutovac, oni su gore, bre. I tu je ta prevara i zato, verujte mi, oni da im nije Vučića, verujte kakve marvezacije prave u ovom gradu i kakve nesposobnosti i briljotine. To je nečuveno što ne mogu da vam pričam. Naravno, ali veruj mi, oni ne bi prešli cenzus. Ali ovako Vučić, televizija, popularan, ovo ono, i tako se prolazi. Ali ajde, znači, dobija se, ljudi, neće onda sedi u skupštini, neće onda vam odlučuje da će da se tu nešto pravi voda, saobraćaj, put, nego vi, odbornici. Eto, to je, zato ja nisam insistiram, ja insistiram na ljudima, na njoj, na njemu, na Zorici, znači, ljudi koji znaju nešto da rade. A ostalo, stvarno, Branko je rekao, ja sam bio jedno godinu i pol, i video sam da u opštini može mnogo da se uradi. Ako imaš dobar plan, dobru ekipu, ako na vreme, budžetska godina je opasna, ti ako na vreme ne donosiš planove, nego i donosiš recimo u martu i aprilu, onda raspišeš tender, onda za tender ti treba mesec dana, zna to Radenko, učestvuju oni na tenderima, pa onda ti neko uloži žalbu, eto ti već dođe jun, onda ide brzo jesen, sneg i vreme prolazi. I ono da znate... Znate šta se radi bez tendera? Proglase, malo padne snegić, vanredna situacija. Kada je vanredna situacija, onda rade direktno pogodom. I to je šansa za malverzaciju. Ono što je najveća moja zamerka koja se desila pre dve godine od lokalne vlasti, da su vratili 240 miliona dinara republičkom budžetu. To je nečuveno, ljudi. To nije isto.
A evo kako, a nije to što oni vole da vrate pare. Radilo se o čistom neznanju. Zakon o budžetu kaže da svaki dinar 31. decembra na budžetima svih opština u Srbiji, ako ti bude tamo 5 dinara, trezor, trezor automatski povlači kao nepotrošene pare. I oni su dozvolili, znači nije to bila mala para, 240 miliona, zamislite, 2 miliona evra, su vratili gore. I nije to šteta za tu godinu, nego zbog toga ti posle smanji pare za sledeću godinu. To, mislim, nečuveno. Ne trebaju ti, znači čim si vratio. Čim si koristio. Tako je. Jesu. Evo još samo na trenutak da vam pričam o ovom budžetu koji je na neki način treba bude sveto pismo funkcionisanja lokalne uprave. Još jedan način da znate i da obratite pažnju vi kao građani. Na koji način su ovi ljudi zloupotrebljavali opštinski budžet. Dešavalo se prosto da pojedine projekte, stvari za koje imaju projekte, i stavljaju budžet nekoliko godina i jednostavno skide iz budžeta, ne rade. Šta urade? Išli su do teme da nađu jednog čoveka koji će dometi. Ja sam recimo posumnio da to rade u Karađorđevoj ulici, gore deo kako se krene na Krtinice i ono desno, vidim ja 3 godine stavljaju ulicu budžet i skidaju. I gore kaže smeta jedan čovjek, ne da da sam. Pričaju potpuno nebuloznu priču, kaže taj se poziva na detaljni urbanistički plan i zbog toga ne da. Znači, apsolutno drži ceo komšiluk paralisan da ne može suraditi. Ja onda kajem na jedne konferencije štampu, kajem, ajde ljudi, bre, nemojte više 3 godine skidate ulicu iz budžeta, uradite ulicu ovim ljudima onako kako je moguće uraditi, ono što je moguće, ovog čoveka pustite, bre, neka tuži, neka traži svoja prava. Na to reaguje predsednik opštine koji kaže, ma tu ima milion problema, tu nije on lupeta, skupe jeftine političke poene, u danu kad ja to govorim. Međutim, pošto je tada s nama na konferenciji tada bio je Srđan Milivojević, pa to zainteresovalo malo izgleda i politiku, politika kao novina prenese pod naslovom Ivanjuške razmirice oko blata Karađorđeve ulice, prenese taj tekst. On brže bolje kad vidi da je odmah želo šalu, on izvede infoligu, gore, sve ono što sam ja rekao na konferenciji, on ponovi, još snimi pozornom čoveku koji ne da, navodno, on ga nagovorio sve vreme da ne da, ovaj čovjek se niti se bunio, niti moj utisak, ne znam da li lično, moj utisak da to rade vrlo često, na još nekoliko projekata znam, gdje navodno smeta, jedan čovjek dođe, nagovori čovjeka smeta. Zašto to radi? Ako taj recimo budžetska sredstva predviđena za tu Karađorđevu su 7 miliona. I onda dolazi kraj školske, kalendarske godine. Ima neraspoređena sredstva 7 miliona. Šta urađe? Uradi 2 ležeća policajca po 3 miliona. Ležeći policajac u prilika plaća 2 miliona i 890 hiljada dinara. Isto toliko je plaća ležeći policajac iza Dubrave. I to rade i količina, a negde uhvate u novembru i samo sebi znanih i mogućih razloga donesu odluku da su izvršili realizaciju budžeta u procentu od 80-90%. I kad uzmeš budžet, pročetaš, a ja sam ga čitao svake godine, od onoga što su stavili u budžet, oni su radili 30%. I kako? Izvršio realizaciju budžeta tako što je uradio ležeća policajca po 3 miliona. Ili, uhvati slučajno, na Infoliga izbaci, uradili rekonstrukciju nekih mostića, isto kraj, negde kraj novembra, decembra, zatvara se fiskalna godina, obično su to nabavke do 3 miliona vrednosti, koje ne zahtevaju tender, nego direktnu pogodbu, tri ponude, lako oni to regulišu onom ko će da radi i kaže mu donesi 2 ponude koje su skuplje tebe. I onda mostić u parku, kod košarkaškog igrališta, koji ima, vidio ste ono, nije moj kvadrata betona. Ima 6 kvadrata betona, jednu mrežu i 2 ograde sa strane ofarbane. Ja sam mašinski tehničar, znam u prilike koliko to košta, da ne bude se ne pravi, ja previše pametan. Kažem ja lepo jednom mašinskom inženjeru, vidi, molim te, pogledaj mi koliko ima materijala. On čovjek je 75. Branko nađe čovjeka koji se godinama bavio nadzorom u građevini, pita koliko može ono da košta, da kaže ima materijala 70-80 hiljada. Neka bude i rad toliko.
Ne bude sve 200.000. Znate li koga dođe? 649.000 dinara. Znate šta mi jedan ostan slasti rekao ko se ga ovako uoči pitao? Kako da nije zrao? On mi je odvori koja je stivna. Kako rekao, ja sam budala. I to urade, ali nabav po 3 miliona nađu nekoliko takvih mostića, realno šta je trebao potrošiti za te mostiće, bilo je onih 700.000, oni su platili 2 miliona i 910, čini mi se. Tako da je to vrlo, vrlo česta pojava sa zloupotrebom budžeta, tako da znate, ako se negde ponavlja, ako je nešto bilo u budžetu 2-3 puta, pa da oni skidaju sa budžeta, odmah znajte da su išli do te mere, da nađu ljude koji navodno ometaju, da ne mogu da urade, da bi nastavili na kraju do, te dobro, pare su počeli. Eto, toliko. Zašto je veoma važno da u Skupštini opštine postoji jedna ozbiljna ozbiljna opozicija, bez obzira u kojoj partiji i odakle potiče. Zbog toga da može da kontroliše ove stvari. Veliki je problem bio što 2022. godine ili poslednji lokalni izbore su sa od strane opozicije uglavnom bili bojkotovani. Bio je bojkot. Skupština je bila napredna stranka i SPS, braća koji su radili otprilike šta su hteli. U ovim okolnostima kada postoji ozbiljna opozicija koja ima jednu od glavnih stvari, a to je da kontroliše rad vlasti, na kraju krajeva i da ju pomaže tamo gde treba da pomaže sa svojim dobrim predlozima, da inicira određene stvari, to će biti sigurno drugačija slika. Zato su vaši glasovi, glasovi vaših ukućana, prijatelja, komšija i tako dalje izuzetno važni da se možemo predstaviti i na pravi način mogli da jednostavno radimo svoj posao. Htio sam samo da vas da se dotaknem, jer sam u dosadašnjim razgovorima koji sam imao sa komšijama mojim i sa vama bio ovako, ja sam toliko razočaran sa situacijom u našim prilikama i radom u lokalnoj, onoj osnovno lokalnoj samoupravi, a to je mesna kancelarija i mesna zajednica. Ona bukvalno ne postoji. To je ogromna i velika bruka i sramota. Iskreno da vam kažem, sramota i samih nas. Jer to smo mi dozvolili. Meni je logično zašto opštini ne odgovara da ima neku organizovanu, dobru, definisanu lokalnu samoupravu, jer će ona imati neke zahteve. Ima zakon koji opština mora da ispuni. U ovom slučaju kod nas nema ništa. I njima je to najlakše. Oni mogu prikazati u papirima i odlukama, u zapisnicima, kao da mi ovde u prilikama imamo najveću samoupravu i idealnu situaciju. A mi imamo VD stanje i nezakonito stanje da opština već 3/4 godina nije, ili više. Vi to bolje znate, nije sprovela izbore. 2019. su raspisani, ali nisu održani. Ono što moramo da uradimo, evo ja sam, meni je životna želja, zato što sam odrastao u periodu vremena i sa našim očevima i sa vama koji ste tu, znam šta je sve i koja važnost je mesne zajednice i mesnih odbora. Koje su sve aktivnosti i šta smo mi uradili kroz te mesne i sa tom mesnom zajednicom. Od prvih elektrifikacija, pa onda izradnje dalekovoda, pa uvođenje telefona po mestima i selima, do vodovoda, do izgradnje puteva i tako dalje i tako dalje. Toga danas ništa nema. Niti nas ko pita, niti možemo gde šta da kažemo. Ja sam tražio u mesnoj kancelariji i od sadašnjeg predsednika, on mi je obećao, ali me slagao, da će mi dati na uvid statut mesne kancelarije. Naravno da nisam očekivao da će to da ispune i da neće dati, ali nema veze. Ja ću ga dobiti, bez ikakve problema. Ima na sajtu, uopšte. Ja ću ga dobiti i ono što vas molim jeste što ćemo raditi kad se ovi izbori završe i ostalo, da se maksimalno angažujemo, da tu stvar popravimo, da ih nateramo da se održe ozbiljni i pošteni izbori za mesne kancelarije, da se izaberu
ljudi koji žele da rade i da pomognu, mi stariji matori ćemo tu da guramo maksimalno i sa idejama i tamo gde god to možemo, da popravimo malo ovo stanje. Pojedinačno, samostalno, svaki od nas sa svojim problemom i ostalom nikad ništa nećemo rešiti. Mi kao država smo, to je visoka politika, ja govorim u svoje ime, se nalazimo u jednom dosta lošem situaciji sa ogromnim problemima koje ja ne vidim da se mogu rešiti jednostavno i rešiti je na način kako trenutna vlast rešava ove državne probleme. Nama će doći i dolazi jedan turbulentni period vremena u kome će biti i izbora i dogovore i tako dalje. Mi treba da se prosto organizujemo da neke naše probleme koje imamo pokušamo zajednički rešavati. Ne možemo pojedinačno rešiti nijedan. Da li je u pitanju vaša cena malina ili otkup malina, način plasmana, blagovremeno obezbeđivanje garantovanih cena i tako dalje. Do svega drugoga. Kad se sednemo i dogovorimo, imat ćemo i zakonske i svake druge mogućnosti da jednostavno na tome insistiramo i da tražimo rezultat. A možemo, verujte, možemo ako budemo složeni. Ima i stvarno, ko je ukinuo linije prevoz ovde da ide? To je bruka i sramota. Bruka i sramota. To nema. Ja rekao sam, neka nabave iz Ivanjice avion do Beograda. A neće da stanu ovde u Miloviće. I nema, samo ima u 10, u 2, u 4. Pa kako će ti te, mora zamoliš nekoga da ovde do Ivanjice. Bruka i sramota. To. Slažem se, evo ovako. Kad sam pitao ja ovaj zlasi što nema, rekli su da nije ekonomski isplat. A ja im kažem, ljudi, u Beogradu... Nijedna linija nije isplata. U Beogradu, budžet grada Beograda finansira sa 80% gradski saobraćaj. Pa možemo mi valjda jednu liniju odavde, od Visure... Od Jeremića. Od Jeremića dole do Rimskog mosta, da ide dva autobusa, jedan odvut, a jedan otvut, ceo dan. I da bude neka minimalna cena karte, a za ekonomsku razliku da se plati, pa za budžet od 1,5 milijardi dinara, koliko je opštinski budžet, pa to ne bi koštalo na godišnje nivou 5-6 miliona dinara. I da rešiš gorući problem, mnogi ljudi nemaju kola, ne mogu da se voze. Eto, to smo mi videli i predložili smo program. Slažem se. To je, da kažem, ta opštinska vlast, ona treba bude neka, sad ja sam Bog, ja radim, nek treba bude servis da rešava probleme građana. Kao i onaj parking, ljudi. Ja sam bio odbornik pre 10 godina kad je doneta odluka da se uvede parking servis, da se naplaćuje parking jer se mislilo da će to da reši da ljudi mogu gde da parkiraju. I u šta se to pretvorilo? U maltretiranje građana. Prvo ne mogu da parkiraju, drugo, evo ja ne znam, odnosno i ne mogu jedan telefon preko koga ne mogu da ukucam onu poruku, i onda, evo, lično, svaki drugi dan plaćam po 1300 dinara neke kazne. Posebno petkom kad pijac, kad dođu ljudi na pijac. I milicija se sjati i oni njihovi, onaj šulubura i ona ekipa, samo kažnjavaju. Naš predlog je stomilki, nema naplate parkinga, ali da pomognemo da se naprave garaža. Ima ono mesto gde je sad komunalno idealno, ispod Bajovića dole, ima Branko Ćučić, ako treba i da im se pomogne ti ljudi, ima ovaj lišanin gore, napreš tri garaže i čao, znači i dođeš u Ivanjicu, parkiraš, platiš taj parking i nemaš problem. Ovako stvarno, umjesto da pomognemo ljudima, mi ih maltretiramo. Ne smije opštinska vlast to da radi, mora da pomaže ljudi, u svakom pogledu. Eto, to je sramota. Mi mislimo da ti privrednici treba da naprave, oni su jako važni ljudi, oni zapošljavaju ljudi, punete budžet, daju radna mjesta. Vole li ih, mi ne volimo. Oni moraju da imaju svoj klub i moraju da imaju svog čoveka u izvršnoj vlasti, tačno. A ne da se mi kažemo, ej, ti si lopova, ti si tajkuna, ti si ovo ono, to ne smije da se desi. Jer ta opština mora i njima da pomogne. Upravo da bi mogli da zaposle, da bi
da bi mogli da plate porez i tako dalje. I naravno, tražit ćemo da ljudi rade u skladu sa zakonom. Sa zakonom, a ne pustiš neko plaća doprinose, neko ne plaća, neko ovo, neko ono, a po kome puca po tom budžetu i po onim ljudima koji tamo rade. Eto, to je. Između ostalog i to je problem. Veliko.